Antidepresiv. Halo, halo, ko je na vezi? Halo. Halo? Halo, ko je? Gde ste? Pozdrav Pici ovde. Gde si Pici? Gde ste, prijatelji? Šta radiš? Braćo kumovi. Braćo kumovi, ništa, evo slušam pa se smijem. Zar ti nisi na poslu? Molim? Zar ti nisi na poslu? Više nisam. Šta god to znači. Šalim se. Dobro. Moram da ispričam jednu priču, Pop se sigurno sjeća, smo zajedno bili kad smo je čuli, ali ja moram da ispričam da svi čuju. To mi je onako. Ajde, ovako, kaže, bili dvojica prijatelja, onako, znali se, živjeli kao dvorište do dvorište, kuće do kuće, živjeli tako. Komšije, dobro? Komši živjeli 100 godina, Jao, znam. dobro, a on kao ne zna, znaš, iščekivanje. Jao, znam, tačno sad kad sam rekao dvorište, ajde. Ajde, ne znam ja, ne znam niko se vas dvojica, ajde. Jedan je bio limar, drugi je bio, ne znam ni ja, zubar neki nešto. Sad, poenta je, njih dvojica su tako kao živjeli dugo i samo onako zubar, naš uglađen, fin, imao, ne znam ni ja, nekog tu zeku kao sve super. I tu onako u dvorištu igrao se s njim, sve lepo. Baš zeca, baš pravog zeca. Pravog živog zeca, normalno. Ne, nego duška do guška, brate. Jeste I ovaj komšija pored imao neku grota petnog, šta ti ja znam, i oni tako živjeli godinama. I jedan dan ovaj limar izlazi i vidi svog grota kako je uvatio zeca, kida ga na sve strane, krv zeka onako prljav, znaš, nikakav. I on skoči, šta će, brzo, pusti, kaže, uzme zecu, nesi ga u kuću. Ženo kaže, ja ne znam šta da radim. Pogledaj, kaže, i cepo ga je celo. Pa kaže, čekaj, ajde da vidimo šta ćemo sad, čekaj. Uzeli oni onako, dosjetili se, oprali ga, uzeli venišom, onako istriljali ga. A daj, jel izmišljaš, brate, ti sad malo? Nije, majke je bio slasnik kad je čovjek pričao života. Brate, i? Neka onako čist, beo, razumeš, ako nabujao sa ono. A nabujao je zato što, pazi, oprali su ga u venišu, a on je nabujao, su ga isfenirali da ga osuše što pre. Isfenirali ga sve lepo, ne možda ver. I sad kao šta će s njimi, uzeli i stave oni njega lepo tamo u kućicu, nameste ga onako, stave mu šapice ispod glave, onako, znaš, jedno na drugu. I pusti ga tako. Šta kao spava, šta? Da, kao neka spava. I sad posmatraju šta se dešava. Ništa, vrti se tu oko kuće, šeta, gleda, zubar nije prvi dan, on kaže, ženo da nije provalio, kaže, ma ne verujem šta ima da... Drugi dan oni gledaju, on nervozan, nešto izlazi, noću izlazi, gleda, premerava oko kuće, šeta i kaže, ja više ne mogu izađemo ga, ga pitam šta mu je. Dobro. Izađi, kaže, komšija, šta ima, šta, kaže, ćuti, ne pitaj me ništa. Kaže, šta je bilo? Kaže, pre jedno par dana, kaže, umre meni zeka. I ja odem i zakopam ga iza kuće. Kaže, dođem sutradan, a on onako lep, beo, nabujao, kaže, leži, onako i spava. Kaže, šlog nije udario. Priznao sam se, kaže, ne pošto zecu napolje. Kaže, nisam znao šta ću. Kaže, uzeo sam, stavio se ga ovdje, odvezao sam ga, kaže, 220 km od kuće, kaže, zakopao ga da se ne da. Za svaki slučaj. Za svaki slučaj. Čovjek kada mi pričao, mi smo plakali. Gdje si se setio toga, sam to apsolutno zaboravio, vrati. Pa odmah čujem, slušao šta pričate, pa rekao, znači, to moram da ispričam. To mi je onako jedna totalna hit priča. Pici, puno ti hvala. Pici, ti si car. Ajde, žurim, idem. Idi da ne dobiješ otkaz, čao. Ćao, istane. Ćao. Dakle, bolest. A šta reći posle ove priče, dobro? A jada zeka. 011 6 3 4 7 8 9. Konačno.